Zvezdana kod raskida sa Majom uteku pronašao u novoj zadrugarki. Skočila mu u krevet. Maja Marinković poslala je Valentinu Stanković da joj pokupi stvari iz izolacije. Ona ju je poslušala i sva srećna odletela kod Zvezdana Slavnića. Uvalila mu se u krevet i pokušala da sazna šta se dogodilo. Nije krila sreću jer se otarasila Maje. Šta je bilo? Pitala je Valentina. Daj, ne zezaj me, pusti me da odspavam, rekao je Zvezdan. Okej, poljubila ga je ona u ruku. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.